Verujem da vas zanima kako javne ličnosti provode ove dane. I zato mi imamo spremne odgovore na to. Uživajte u svemu što su naše ekipe pripremile za danas. Ono što je za svaku pohvalu jeste da se javne ličnosti često ujedine sa humanim ciljem. Nedavno je u Kragujevcu održan humanitarni koncert za prikupljanje novčanih sredstava kako bi se pomoglo devojčici Mini. Sve detalje saznajte u našem narednom prilogu. Svaki dan je nova prilika da uradite nešto lepo u svom životu. Mnoge javne ličnosti se vode upravo ovom rečenicom i neretko svoju humanost pokažu na delu. U Kragujevcu je nedavno održano humanitarno veče za Minjinu šansu, a ljudi velikog srca koji su se odazvali ovom pozivu i nastupili na istom su Srećko Krečar, Žarko Stanojević, Miloš Radovanović, Tijana M, Ivana Pilja, Mohito B i mnogi drugi. Zahvaljujući njima, ali i ljudima dobre volje koji su podržali ovo humanitarno veče, sakupljeno je 430.000 dinara za Minjino lečenje. Da podsjetimo, mala Kragujevčanka Minja Matić boluje od spinalne mišićne atrofije tip 1, a za njeno lečenje u inostranstvu neophodno je prikupiti 2,4 miliona dolara. Niz humanitarnih aktivnosti širom Srbije organizovan je upravo sa ciljem prikupljanja neophodnih sredstava, pa tako i ovaj koncert u Kragujevcu. Pored toga što je publika uživala u odličnoj muzici, zajedno su doprineli da se prikupi deo novca. Također, svi oni koji žele da se pridruže ovoj akciji i na taj način pomognu Minji, mogu poslati SMS poruku sa sadržajem 845 na 3030. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ, završi se boj. Zvona, zvone, zora sviće, vraćam se rodemo. Još sam jesti jači nego ikad, al se ne hvalim, samo puštam da mi dižu cenu, jezicima zlim. Još sam jesti, al mala na svemu, opušti nije li, u toj jedni što se život zove. Žarko Stanojević i Tijana Milentijević pred objektivom naše kamere poručili su da se često odazivaju ovakvim akcijama, jer kako sami ističu, naše malo je nekome sve. Takođe, oni su pozvali sve ljude dobre volje da se pridruže i pomognu mališanima kojima je to zaista preko potrebno. Uvek gledamo kada su ovakve akcije da ispoštujemo to sve što treba, da zaista mala Minja dobije ono za što se svi večeras borimo, za njenu svetliju budućnost. Znači, niko nikad, mislim, retki su oni koji odbijaju ovako jednu manifestaciju. A ja sam tvoj, ne bam se njom, život moj na planu je tvoj, i svaki put kad zaželi nju, sve bih dao da si tu. A ja sam tvoj, i za uvijek moj, samo te ne tražim njom, dok se budim.
Pitali smo Tijanu da li zna broj humanitarnih koncerata na kojima je nastupila. Ne bih znala ti kažem precizno, ali sigurno dosta. Kad god sam ja bila u mogućnosti, ja sam voljna da pomognem na bilo koji način, koliko je to moguće sa moje strane. Tako da se odazovem uvek kada mi to obaveze dozvoljavaju. Niko ne zna ko sa tamo spale i da te ludo voli žena. Roditelji malene Minje nisu krili zadovoljstvo i zahvalnost što su se porodica, prijatelji i javne ličnosti organizovali sa ciljem da pomognu njihovoj kćerkici. Hvala muzici, da ne navodim sad, možda su dosta od njih došli tu, koji su im zašli u susret i pomogli u svemu ovome. Kao Minjin tata pozvao sve ljude dobre volje da pošalju jedan SMS 845 na 3030. Ja bih se isto pridružila suprugu i zamolila bi sve ljude dobre volje da se priključi Minjinoj akciji i pošalju broj na 845-33. Kiki Lesendrić i njegovi piloti održali su fantastičan koncert pod vedrim nebom u Beogradu, a u jednom trenutku na sceni im se pridružio i specijalni gost. O čemu je reč, saznajte upravo sada. Kiki Lesendrić i njegovi piloti su u dobro poznatom maniru oduševili publiku. Naime, oni su nastupili novogodišnjem Beer Fest baru u okviru manifestacije Cloud Ada. Uz maestralnu izvedbu čuvenih hitova, atmosferu su doveli do usijanja. Prisutna publika nije štedela ni glas ni dlanove, što je Kikiju i njegovim pilotima dalo motiv više da prirede pravi spektakl. Ono što je sve iznenadilo jeste specijalni gost na ovom koncertu. Naime, njima se u jednom trenutku na sceni pridružila i dobro poznata sportska ličnost. U pitanju je bivši teniser i trener Bogdan Obradović, selektor Davis Cup reprezentacije Srbije, koja je osvojila ovo takmičenje 2011. godine, nakon čega je počeo i veliki uspon Novaka Đokovića. Obradović se u jednom trenutku pridružio Kikiju i pilotima i odsvirao nekoliko pesama sa njima. Oduševljena publika ga je pozdravila ovacijama i gromkim aplauzima, što je dodatno začinilo čitavu priču. Ostalom, fotografije sa lica mesta govore više od reči. Društvene mreže su se ovih dana bukvalno usijale zbog informacije da su Emina Jahović i Edita snimile duetsku pesmu. Do premijere pogledajte par ekskluzivnih fotografija sa samog seta. Ja za tobom kriziram, nije mi dobro kriziram, ja nikad ne spavam, ja nikad ne sanjam i ništa. Ja za tobom kriziram. Emina Jahović
Jahović iznenadila je pratioce na Instagramu kada je podelila kadrove sa snimanja spota za duetsku pesmu na kojoj gostuje Edita Radinović. Kao što je to dobro poznato, Emina je tokom karantina bila produktivna, pa je snimala numere koje će u narednom periodu ugledati svetlost dana. Na novom albumu bit će 8 dueta, a pevačica je ponosno istakla da prvi duet snima sa prijateljicom i koleginicom Editom. Dragi moji, snimamo prvi video za moj novi album i svi će biti dueti, napisala je Emina na svom Instagram nalogu. Edita je također podelila par ekskluzivnih fotografija sa seta i istakla da podržava projekat svoje koleginice i da je sa velikim zadovoljstvom prihvatila ovu saradnju. Oduševljeno sam prihvatila Eminin poziv. Ceo projekat na kojem radi mi je fantastičan. Drhtala sam od sreće. Emina mi je oduvek idol, istakla je Edita. Nema sumnje da su ove dve vatrene crnke itekako zaintrigirale javnost. Nama ostaje da se još malo strpimo do premijere, ali ne sumnjamo da će napraviti pun pogodak. Ti i ja, mi smo rođeni za greho. Noćna letove, jedno srce, a dva tela. Kad krene stih i ja, mi smo jedno drugom dovoljni. Iako ceo svet se polomi, mi ostaćemo a kapela. Bilo je ovo sve od nas za danas. Odjavljujemo se, ali samo do sutra, kada vas očekuju nove aktuelnosti iz show biznisa.